sve čestitke, jesenji prvaci, utakmica bila veoma teška. Niš je protivnik uvek neugodni, po mnogo čemu neugodni, čak i na kraju je bilo nekih incidenata, to je njihov problem, važno da smo pobedili. Pre svega da se zahvalim na lepim čestitkama. Što se tiče ekipe Wintersporta, više puta smo imali, da kažem, ovakvih lakših sukoba. Pripremali smo se za utakmicu, znali smo da neće biti lako. To se i videlo na samoj utakmici. Odradili smo maksimalno i pored svega toga što smo imali mali broj rotacije, odrazilo nam se to više puta. Krstić je nedostajao. Tako je, Krstić je bolestan, nije mogao zbog bolesti da nastupa ove večeri, dosta nam je falio, ja sam se toga pribojavao. Na kraju izašlo je baš kako treba, osvojili smo 3 boda, 8. pobjeda, jesenji delali smo, da kažem, završili smo kao lideri. Pripremat ćemo se, imamo nekih meseci po dana pauze, razmišljat ćemo svemu, nadoknadit ćemo one nedostatke i ja se nadam da ćemo u prolećnom delu pružiti reprizu. Sve čestitke. Hvala, hvala.